Učenici Šabačke osnovne škole Janko Veselinović tradicionalno sa takmičenja najvišeg ranga u državi donose mnoštvo nagrada i priznanja. Tako je bilo i ovoga puta u Kraljevu na državnom takmičenju. Učenici 8. i 7. razreda osvojili su 2 druga i 1 treće mesto iz fizike. Evo i njihovih utisaka sa ovog takmičenja. Takmičenje nije bilo ovako baš koliko je kao prošle godina, je da recimo škole kao što su matematička gimnazija nisu imale toliko dobar rezultat kao prošle godine, pa sam veoma zadovoljan tom drugom nagradom, ali moglo je bolje i zadovoljan sam prolaskom na Srpsku fizičku olimpijadu, što je sledeći rang takmičenja. Takmičenje je bilo, moram priznati, dosta lako, s obzirom da je sedmi razred sve ukupno jako dobro uradio, a ja sam svojom nagradom naravno zadovoljan, mada uvek je moglo bolje. Upisat ću računarski smer gimnazije i verovatno ću se takmičiti i dalje iz fizike. Direktorka Jankove škole Ljiljana Stojanović sa ponosom ističe da su to učenici koji su u ovoj školi sa takmičenja doneli već od 5. razreda mnoštvo nagrada i priznanja. Ovo je bilo proteklog vikenda, prvo republičko takmičenje, sad nam slede sledeća i iz ostalih predmeta očekujemo uspehe. Zaista moram da pohvalim sve učenike naše škole, u ovoj godini odlično su krenuli. Imamo na svim nivoima nagrade i, kažem, idemo dalje na republička, tako da vas očekujem i u narednim danima. Posebno ova 3 učenika koji su već dvojica 8. razred, jedan učenik 7. razred, upoznali smo ih od 5. donose nagrade i koliko mi je drago što završavaju školu i osmaci, toliko i žao mi je što nas napuštaju, jer afirmišu i sebe i nas na pravi način. 3 nagrađenih učenika Šabačke Jankove škole iz fizike stekli su u narednom periodu pravo nastupa na takmičenju višeg ranga Srpskoj fizičkoj olimpijadi.